Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Nerić izjavio je da bi novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu trebalo da bude usvojen do kraja godine. Zakon se nalazi u postupku usvajanja u vladi i očekujemo da se do kraja ove godine usvoji i da stupi na snagu, rekao je Nerić na konferenciji Bezbedan rad, zdrava budućnost. Konferencija je održana povodom obeležavanja godine bezbednosti i zdravlja na radu i Evropske nedelje bezbednosti, a na skupu je istaknuto da je zdravo i bezbedno mesto za rad osnovno ljudsko pravo i obaveze svakog poslodavca i zaposlenog, kao i društvene zajednice da to pravo štiti. On je rekao da radnike u Srbiji čeka bolja budućnost i da će u skladu sa tim biti donet novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Sljedeće godine ćemo utvrditi kvalitetan informacioni sistem praćenja stanja iz kojeg ćemo moći da uočimo pojedine tačke sistema i da donosimo zaključke, naveo je Nerić. Vlada Srbije proglasila je 2019. godinom bezbednosti i zdravlja na radu, želeći na taj način da podigne svest o značaju bezbednosti rada zaposlenih, koje je od šireg društvenog interesa. Sistem bezbednosti na radu je od ključnog interesa jer se bavi ljudima, zaštitom života i zdravlja, a neposredno utiče na zadovoljstvo zaposlenih, time njihovu veću produktivnost i na konkurentnost naše privrede na ekonomskom tržištu. Samo velikim radom i trudom uspećemo svima da obezbedimo bolju budućnost, dodao je Nerić. Direktor Uprave za bezbednost i zdravlje na radu Marina Furtula osvrnula se na najveće probleme bezbednosti na radnom mestu i ukazala na smrtne povrede na radu, kojih je prošle godine bilo 53. Smrtne povrede se najčešće dešavaju u delatnostima građevinarstva i prerađivačke industrije. Želimo da smanjimo taj broj na minimum. Život je najvažniji i zato ćemo učiniti sve da sačuvamo živote zaposlenih, objasnila je Marina Furtula. Ona kaže da je broj radnih mesta povećan i da je smanjena nezaposlenost, a to im kaže da je još veći podstrek da više pažnje se posveti svim zaposlenima. Bolja budućnost radnike očekuje ne samo uz izmene i dopune zakona, već i uz njihovo sprovođenje, zatim uz brojne obuke, savete, edukacije, ali i drakonske kazne onima koji ne poštuju propisane odredbe, poručeno je na konferenciji.